danas gotovo da ne postoji sportska aktivnost i sportska organizacija u kojima nisu prisutne žene. Žene su postale nezaobilazan i značajan faktor o kom god sportu da je reč. Mnoge od njih u svojim sportskim disciplinama ostavile su neizbrisiv trag. Sportovi se ipak i dalje dele na muške i ženske, ali to ne sprečava junakinje naše današnje misije da budu najbolje u onome čime se bave. Dobrodošli u Sportsku Vojvodinu. Za moju današnju sagovornicu kažu da je izabrala mušku profesiju. Ipak ona više od dve decenije uspešno deli pravdu u igri pod obručima širom planete. U pitanju je naravno Jasmina Juras. Jasmina, hvala vam što govorite za Sportsku Vojvodinu. Hvala što ste me pozvali. Evo ovako, za početak prvo pitanje. Sudili ste sva moguća takmičenja, proputovali ste ceo svet. Pored međunarodnih utakmica, vi sudite i domaća prvenstva. To je mnogo putovanja u toku nedelje. Kako uspevate sve da uskladite? Verujem da vas to često pitaju i da li uopšte uspevate i da li imate vremena malo za sebe, za privatni život. Pa kao što ste rekli, ima puno takmičenja, puno obaveza, kako privatnih, tako poslovnih. Zaista se trudimo i moje kolege pa i ja da to sve ishendlujemo, da pokrijemo sve što je bitno. Znači, vikendom su domaća takmičenja, preko radnih dana imamo međunarodna. Pored toga što sam i majka, imam obaveze i oko škole, što bi se reklo, i kod kuće. Ali sa dobrom organizacijom sve se može i naravno uz pomoć najbližih. Kao što sam rekla na početku razgovora, kažu izabrali ste mušku profesiju i to vrlo mlada. Već sa 20 godina vi ste prekinuli profesionalnu igračku karijeru i odlučili da budete košarkaški sudija. Pa jesam, sa 20 sam prestala da igram košarku i bilo mi je teško da odlučim šta ću dalje. Želela sam da ostanem u košarci i na terenu i ukazala mi se prilika da probam da postanem košarkaški sudija. Nakon prvih par utakmica mi se rodila ljubav prema tome i ostala sam u tome do kraja. I mogu da kažem da sam napravila dobar izbor, pošto sam zaista ostvarila sve svoje snove što se tiče košarke suđenja u svom životu. Na početku emisije spomenuli smo uopšte prisustvo žena u sportu. Pa koliko je teško jednoj ženi da postane košarkaški sudija? Pa kao i u svakoj profesiji nije lako. Znači, mora puno da se radi, puno odricanja da ima, da se trudi da se odradi posao maksimalno, uvek bolje i jače, da se svaki dan dokazujete da to možete, pogotovo na ovim našim prostorima, pošto je mnoge su stvari okarakterisane kao muški ili ženski posao ili sport, tako i ovde. Pa onda čak vas gledaju kroz neku veću lupu za sve te stvari koje radite i da li radite dobro i da li to može bolje i da li vas upoređuju sa kolegama ili koleginicima. To je sve neki deo onako priče s kojima se mi borimo i trudimo da svaki put napredujemo i budemo bolji. Vi ste svoju sudijsku karijeru počeli pre više od 20 godina. Da li sada ima mladih devojaka koje su zainteresovane da postanu sudije? Pa moram da kažem da ima. Ima i kod nas, ima i na međunarodnoj sceni, ima ih sve više. Čak u nekim zemljama je to mnogo lakše jer te barijere nisu toliko stroge kao kod nas. Trudimo se da im pomognemo. Ja zaista sa svojim iskustvom i pričama pokušavam da im olakšam taj put ako je to iole moguće. Ali da bi nešto ostvarili, one moraju kroz to sve same da prođu. Moraju da osete taj deo priče, to je taj deo tereta da nose i da dokažu da to mogu jer u suštini svako ovde traži da se odradi posao najbolje što može i da to bude onako kako treba, da bi vas priznali u tom poslu da ste tu na tom nivou. Koliko je sada njima lakše i da li im je uopšte lakše nego vama pre 20 godina kada ste počinjali? Pa ja mislim da im je lakše, zato što imaju nas kao primere. Mi koji smo probili led, da kažem tako, i otvorili mnoga vrata, borili se sa nekim većim i višljim stvarima, kako da kažem, u tom poslu. Njih ima sad mnogo više, čim je brojčano stanje veće, onda je i lakše, gleda se drugačije, dobijaju mnogo više prilika da to odrade, tako da mislim da im je za nijansu lakše, ali opet ću da ponovim, znači najviše zavisi od njih i od samog sistema takmičenja i od rada. Spomenuli smo već da ste sudili na svim mogućim takmičenjima, da bukvalno ne postoji nešto što niste sudili. Tu su i olimpijske igre kada je u pitanju, da kažemo, klasična košarka i basket 3x3. Pa kako to izgleda iz nekog vašeg ugla, eto, kad ste postali sudije i u basketu 3x3 koji je, da kažem, sve popularniji, razlikuje se dosta od klasične košarke, koliko vam je bilo teško, da kažem, da se prebacite u taj svet?
Pa kao što ste rekli, sudila sam sva takmičenja koja postoje od evropskih, svetskih i eto i olimpijske igre. Imam dvoje olimpijskih igara, jedne su iz redovne košarke 5 na 5, kako mi kažemo, druge olimpijske igre su od ove godine. Tu sam sudila 3 na 3. Zaista je nova disciplina, nije baš toliko da kažem, već to jedno 10 godina postoji i igra se. Naši košarkaši su napravili zaista ogroman uspeh na svim takmičenjima, pogotovo i na ovim olimpijskim igrama. Nažalost, falilo im je malo da dođu do tog zlata, ali eto, tom prilikom, pošto su oni igrali za treće mesto, meni se otvorila prilika da sudim to finale i zaista sam na taj način ostvarila neki svoj san da odsudim i finale olimpijskih igara. Tako da u suštini sad u svojoj karijeri imam sva finala sa svih takmičenja i zaokružila sam neki ciklus. Što se tiče 3 na 3 je nova disciplina, jeste popularna jer je otvorena mogućnost za šire mase, znači mnogo više dece može da igra, mnogo je lakše skupiti po 4 igrača nego ceo tim. Imamo jako puno terena, pogotovo u Srbiji otvorenih, gde oni mogu to da vežbaju, da se trudi, da se takmiče. Mislim da će biti sve više i više popularno. Sami naši košarkaši daju mogućnosti, otvaraju vrata za svima njima. Jedna lepa priča i mislim da za ovu godinu prvu, pošto je bilo prva olimpijske igre za taj sport, napravili onako zaista jedan veliki uspeh, bilo je veoma lepo, nažalost, bez publike i sve ove okolnosti su napravile da bude to malo onako drugačije, ali mislim da je bilo na najvišem nivou i zaista su pobrali jako velike uspehe i pozitivne ove reakcije na sve to. Ovdje ćemo napraviti kratku pauzu kada je priča o košarci. Dobro. I poslu košarci. Pretpostavljam da vozite automobil, to je nešto postalo onako deo svakodnevnog života svih nas, više nije onako ni luksuz, nego da kažemo neka potreba, ali i dalje postoji ta priča da su žene loši vozači i borimo se i tu i na tom polju moramo više da se dokazujemo. Evo, predlažem da pogledamo priču o jednoj devojci koja je ljubav prema automobilima i vožnji pretvorila u nešto više od hobija. To zujanje kola kad prođe pored mene, ne znam, taj adrenalin, ta ljubav jednostavno kad vidim vozač prema kolima kako ima, jednostavno tu sam se negdje našla i to sam jednostavno ja. Bukvalno čim sam naučila da vozim auto, to je bilo s neko 13-14 godina, sam jedva čekala da dobijem dozvolu. Kad sam dobila dozvolu, sam nekako težila ka tim trkama, jer kažem, kao mala sam stalno gledala te kružne trke, pogotovo Mišeluk, jer smo porodično. Tata se bavi motorima, ako se ne. Da. A ti voziš automobil. Jeste. Pa, verovatno, tata ima jako veliku saobraćajku 2008. godine. I tu sam se ja nekako, verovatno, neki gard prema motorima, daleko od toga da ih ne volim. Volim ih i volim da gledam trke, ali da ih vozim nikako. I tako da kola su i 4 točke su najsigurnije. Hvala mi je više ispit spretnosti, da kažem. Nama se meri vreme, da najbitnije je da za što kraće vreme pređeš sve prepreke koje imaš na stazi. Budu čunjevi, voze se između čunjeva i budu te kao neke barikade od guma. A Super Driver je nova disciplina od prošle godine uvedena kod nas, koju isto vozim. Ona je po meni zanimljivija od slaloma i brža je, jer nema tih čunjeva da se vozi između, nego imaju samo te barikade. I bukvalno samo tu ono malo prikočiš, cik-cak i odmah nastavlja se pun gas. Kako se pripremaš za trke i gde trenirate? Gde u suštini stičeš neko iskustvo? Bukvalno mi nigde, nažalost. Imamo taj Mišeluk koji je sad ostalo par krivina. Ali tu bukvalno možeš samo da vidiš performanse svog auta u tom trenutku. A ti nikad ne znaš kakav je asfalt na stazi na koju ideš. Tako da mi imamo uglavnom 2 ili 3 treninga, sve zavisi koju disciplinu se vozi, pre trke. Profesionalna trka je bila u Beogradu na sajmu, da kažem da se vozila za šampionat Srbije. Bila je jako, po meni, mučna i teška, zato što me jako trema uhvatila, ali sam napravila sam greške, ali sam uspela da odvozam i da budem druga na toj trci.
A prva vožnja generalno, da kažem amaterska koju sam vozila je bila u Bačkoj Palanci za neki ženski reli koji je stadion još organizovao za 8. mart, oni to su tradicionalno organizovali. Da li pamtiš neku trku da je bila specifična, neku koja se po tebi izdvojila za sada kao posebna? A takva trka za sada je bila u Novom Bečeju prošle godine. Na treningu me uhvatio jako velik pljusak. To je možda propust organizatora da su me uopšte pustili da vozim po takvom vremenu, ali za mene je to samo još jedno iskustvo dodatno. Najklizavije je staza koja se inače vozi, pošto se vozi kroz grad, a samim tim, pošto je tako rizična i specifična, meni je jedno dominjenje. U 2019. sam vozila Fiat Punta 1.2 16 ventila od 80 konja. Ovaj sad je isto Fiat Punto, ali je od 130 konja i 1800 kubika. Jako je velika razlika, što u snazi, što u kočenju, upravljivosti. Ovaj je mnogo teži od 1800 kubika, teško ga je kontrolisati. Ali, evo, posle, kada kažem godinu dana, sam ga izgleda konačno ono, upoznala skroz i mogu s njim kako hoću, bukvalno. Tako da, mnogo sam zadovoljna sa svojim vozilom. Koliko učestvuješ u pripremi svog automobila za određenu trku? Pa ne volim previše da se mešam. Mogu samo da kažem šta je moja pretpostavka ili ne, da dam neki predlog ili nešto. Razumem se dosta, ali opet kažem, više volim da čujem savet starijih kolega, kako šta treba, da se šteluje, da se ima tu raznih, kako se duvaju gume na stazi, sve je to drugačije. Cilj ove sezone je da odlazam što više treka, pa mogu su sve koje budu. A za naredne godine, ne znam, da ostanem tu gde sam, barem da vozim slalom i super driveri, ako mi je neostvarena želja da vozim kružne trke. I to baš juga, pošto meni jugo, iako je čudno jako, ali da, jugo ipak. Ali to će verovatno stvarno ostati neostvarena želja, pošto jugića više nema. Po gradu vozim po propisima, uglavnom. kada nema saobraćaja i kada mogu da procenim, uglavnom kad je noć, ali kada nema tog saobraćaja, onda dam sebi malo oduška, ali inače... Vraćamo se košarkaškim temama. Moja sagovornica Jasmina Juras. Jasmina, evo, još jedno pitanje koje se tiče, da kažem, samog suđenja. Više nije tako čudno da vidimo žene da su sudije, sada i čitava trojka bude na terenu i sudi veoma važne mečeve. Kako muškarci podnose sudijski autoritet jedne žene? Zanimljivo pitanje. Jeste, nije čudno i sad ima sve više i više toga da nas ima tri devojke na terenu da sudim utakmicu, pa čak i muške utakmice. Ali se nadam da će da u narednom periodu bude na muškim utakmicama više toga. Razlika je velika kada sude žene i kada sude muškarci ili kada je miks par, da kažem tako. Dobro oni nas prihvataju, ne mogu ja da kažem da je to loše, čak nekada i bolje nego sa muškarcima. Sad, da li je to kod njih možda neki drugačiji osjećaj da komuniciraju s nama, drugačija reakcija prema nekim stvarima? Ali sve više i više mi dižemo kvalitet našeg suđenja da mi možemo to isto da odradimo kao i naše kolege. Tako da s te strane dolazi priča da nekada imamo čak pozitivne komentare da smo odradili bolji posao nego same kolege, što je nama zaista onako na jednom visokom nivou bitno i pohvalno i trudimo se da uradimo sve bolje. Ali čak mislim da je saradnja između nas tri kad je na terenu mnogo jednostavnije i lakše i da se mnogo bolje razumemo i da smo, da kažemo, na istim talasnim dužinama što se tiče košarke. Ali i dalje će da bude teško i dalje se borimo za neka svoja prava tu da imamo još više i još bolje.
Često se spominje taj pritisak koji se vrši na sudije, pogotovo kada su veća takmičenja u pitanju i kada su u pitanju neke same završnice nekih bitnih takmičenja. Kako izgleda vaša priprema za utakmice i kako se vi nosite sa time? Jer često govore da neka sudijska odluka je promenila sam tok meča. Možda je meč mogao drugačije da se završi, da sudija nije dosudio neki faul, da je video nešto što možda nije. I koliko vam je olakšalo ili možda otežalo posao to što sada imate te video challenge i da kažem pojavile su se inovacije u samoj košarci i u suđenju uopšte? U suštini puno nam pomaže. Ako se zaista dese situacije koje mi možemo da proverimo, ja kažem, nažalost, ne možemo da gledamo sve, postoje tačno utvrđena pravila kad se šta gleda i na koji način i da li sme da se gleda. Postoje neke situacije koje su možda bitnije za utakmicu, a mi nemamo prava da pogledamo koliko god oni to traže od nas. Mi po pravilima ne smemo jer to je van regularnosti. Ali jeste olakšalo neke stvari da budu, možda ako su neke, mi kažemo 50-50 situacije, da nismo 100% sigurni da li je zaista došlo do možda nekog grubljeg faula ili do neke nepravilnosti pri donošenju možda koša koji odlučuje utakmicu u zadnjim sekundama. To nam je mnogo olakšalo situaciju da vidimo dalje u regularnom vremenu izvršen šut ili nije i da budemo sigurni ko je zaista zaslužio da pobedi, da li idemo u produžetak ili kakva je situacija dalje. Nije lako, naravno ima puno problema i dilemika zato što se različite lige u Evropi različito tretiraju. Znači Evroliga ima svoja pravila, FIBA ima svoja pravila, mi kod nas imamo svoja pravila. Zavisi od situacije da li imamo prava da koristimo kamere i da li je pokriveno svo takmičenje sa tim videozapisima. Tako da nije uvek lako i nemam uvek možda najbolje uglove, ali da nam pomaže, pomaže nam. Malo ćemo se vratiti na priču o košarci klasičnoj 5-5 i basketu 3-3. Razlikuju se i tekako sportovi, razlikuje se i suđenje. Jeste. Moram da kažem da ljudi mnogi koji dolaze da gledaju imaju, znači 3-3 oni ili zavole ili da kažem ne vole da gledaju. Kažu da je previše grub, da je dinamičan i da to nije košarka. Jeste, to je ono što mi kažemo da to nije košarka i da mi ne želimo da imamo košarku, jer mi imamo košarku 5-5 i tamo se igra na jedan način. A ovde sama reč basket znači da je to nešto skraćeno, da je tu manje igrača, da se igra na pola terena, da je mnogo brže i efikasnije. I jeste dozvoljena malo veća grubost, a dozvoljena je zato što je on zadržao status street bola, kako da kažem. Sad kada dođete ovako sa prijateljima da igrate basket na terenu, mi uvek kažemo, i ako idete na prodor ili šutirate i neko vas faulira, vi postignete koš, vi nećete tražiti taj faul, vi ćete nastaviti da igrate. Ali ako promašite, vi ćete ga tražiti. Tako i mi nekom tom filozofijom se vodimo da sve što možda ne moramo da sviramo, da usporimo tu igru, mi nećemo da sviramo, nego pokušavamo da ta igra sve više teče i da bude u nekom ritmu visokom. Kad smo kod basketa 3-3, manje vremena, manje igrača, manje klubova, manja popularnost sporta, ali više žena sudija, je li tako? Pa sad ne mogu da kažem da je manja popularnost jer je sve popularnije i to stvarno zahvaljujući našim momcima sa njihovim rezultatima. Sve više dece to hoće da prati, sve više hoće da igra. Mogu da kažem da je više žena. Evo sad mi smo imali zaista onako jednu lepu priču na olimpijskim igrama da je od 12 ukupno sudija 6 bilo žena, a 6 muškaraca, znači bilo je onako zaista ravnopravno. I od samog početka suđenja mogu 3-3 i rada sa tim ljudima iz međunarodne organizacije, oni od početka imaju neko shvatanje da nema nikakve razlike između ženskog sudije i muškog, da mi sve možemo da radimo isto i zaista puno sudimo tih muških takmičenja. Ja sam zaista na svim tim world tourovima i evropskim i svetskim takmičenjima i evo ove godine na olimpijskim igrama gde su opet pokazali da smo u finalu bili kolega moj i ja, znači opet jedna devojka, jedan muškarac na muškom finalu, što opet pokazuje da kod njih to ne pravi nikakvu razliku i da oni nama podjednako veruju kao i muškim kolegama. Odlično žene grabe i u muškim sportovima i da kažemo muškim profesijama ili poslovima, a tako i u našoj narednoj priči. Radmila Zagorac iz Iriga ima svega 20 godina, postala je evropska prvakinja i pogledajte u kom sportu. Dvadesetogodišnja Radmila Zagorac iz Iriga postala je prva žena koja je Srbiji donela zlato sa evropskog prvenstva u dizanju tegova. Ona je na šampionatu starog kontinenta u Finskoj najsjajnije odličje osvojila u konkurenciji juniorki. Iskreno da kažem,
Išla sam po medalju, znala sam da će uzeti. Ali baš ovakav uspeh, to nisam očekivala. Nisam očekivala zlato. I to dva zlata. To je stvarno za mene bilo previše. Ali sam znala da, znala sam šta hoću i znala sam da idem po medalju i to je jedino što sam se vodila time. Bilo je prelepo. Nisam imala toliku tremu, pošto mi nije prvo evropsko. Išla sam i u Milano, išla sam i u Moskvu i bila sam dosta opuštenija i uživala sam u svakoj sekundi takmičenja, iskreno. Žene danas otkrivaju mnogobrojne prednosti vežbanja pomoću tegova. Sve je veći broj devojaka u teretanama, ali i dalje postoje brojne zablude vezane za ovaj sport. Jedna od najvećih jeste i ta da će zbog bavljanja njime žene delovati manje ženstveno. To se sve postepeno radi i telo se prilagođava na određene težine vremenom. Tako da, bavljanje sportom je stvarno divna stvar i mnogo sam naučila u ovome i stekla više samopouzdanja i svega. Tako da, ako stvarno žele da se bave određenim sportom, fudbalom, košarkom, dizanjem tegova, bilo čim, ako to stvarno žele, da ne slušaju druge, mislim, to je stvarno nebitno. Ja, da sam slušala druge, davno bi prestala da dižem, zato što su mi govorili da ću se povrediti leđa, da ću povrediti leđa, da ću povrediti, da ću ostati mala i tako te neke stvari koje pričaju, a nemaju smisla. Radmila je u ovom sportu tek nekoliko godina, ali rezultati koje postiže pokazuju da je pred njom sjajna sportska karijera. Članica je kluba 8. mart iz Iriga, a koliko je veliki uspeh postigla osvajanjem zlatne medalje u Finskoj, potvrđuje i podatak da je sada 10. na rang listi Svetske federacije. Dopala mi se disciplina, treninzi, adrenalin, sve mi se dopalo. Ne delim baš sport na muško-ženski. Mislim, sport je za sve. Ne mora sada znači ako je devojčica da će se baviti baletom, odbojkom, može i da diže tegove. Kao na primjer ja. Tako da, mislim, da li sam se ja snašla u tome, mislim da govore moji rezultati. Ali naravno da ima koleginice, mislim da populacija žena u dizanju tegova je sada baš dosigla neki veći nivo. I mislim da sad ima baš dosta žena, čak boljih od muškaraca u ovom sportu. Za uspeh na bilo kom polju neophodni su volja, upornost, želja i ljubav prema tome što se radi. Ali izuzetno je važna i podrška. Dizanje tegova je pojedinačan sport, ali kada ja odem na takmičenje, to se stvori jedna ekipa od trenera, od psihologa, od masera, od svih mogućih koji učestvuju u mojoj medalji, tako da su svi oni moja podrška. Moje sestre, moji prijatelji. Tako da, iako je to, jeste da ja izlazim kao pojedinac, medalja nije samo moja, nego medalja svih nas. Predrasude i dalje postoje. Neretko se sportovi dele na muške i ženske, ali odavno je postalo jasno da su žene značajan i neizbežan faktor kako u svakom drugom segmentu života, tako i u sportu. Eto, u mom klubu, 8. mart Irig, baš ima dosta devojaka, Marija Ivković, Sonja Bijelić, Jelenka Bursać, gde su devojke stvarno se trude i gde su talentovane jako, a kao i u našoj reprezentaciji. Kao profesionalna sportiskinja i studentkinja Fakulteta za sport, Radmila je, iako veoma mlada, naučila dobro da se organizuje i da na vreme ispunjava sve obaveze. Ambicije za budućnost su sa razlogom visoke. Teško je uklapati, iskreno, ali moj fakultet je super stvar zato što ne moram često idem na predavanje, pa su mi profesori izašli u susret i trudim se koliko toliko da sam na sve strane, ali sam naravno fokusirana na sport i na trening i kad sam ovde, onda sam samo ovde i sve ostalo nestaje. Plan mi je da uzmem seniorsku medalju i imam samo želju da odem na olimpijadu. Znači, ne očekujem neki plasman veliki, ali samo otići na tako veliko takmičenje, predstavljati svoju državu na tako velikom takmičenju, mislim da je prevelika čast. Svaka želja ima svoje vreme ako joj date priliku.
Radmila sigurno grabi ka svojim ciljevima ostvarujući svoje snove. Njeni uspesi samo su jedan dokaz da žene mogu biti podjednako dobre u svim sportovima kao i muškarci. Ponekad čak i bolje. Jasmina, od ove godine imate, da kažem, još jednu značajnu ulogu. Postali ste predsjednica Sportskog saveza Vojvodine i vi ste prva dama na toj funkciji. Kako ste se snašli u toj ulozi? Koliko vam je bilo teško? Negde je to bio neki prirodan sled okolnosti s obzirom da ste ceo život u sportu. Jeste, od ove godine sam predsjednica Sportskog saveza Vojvodine i to je jedan normalan sled okolnosti koji ja smatram da treba da se desi posle svoje, ove sve karijere, da nastavim da radim nešto i da pružim dalje mogućnosti u sportu i da pokažem da neke stvari možda mogu i da se nastave, izmene i da podržimo najviše tu decu i starije ljude da se bave sportom i rekreacijom, pogotovo sad ovo doba korone, to nam je baš onako izraženo, da su sve okolnosti teže. Ali tu smo da podržimo i sve te sportske saveze i opštine, da im damo podršku da se bave sa ispravnim stvarima, zdravim stvarima i da ta naša deca imaju neki put za budućnost. Jasmina, hvala vam na razgovoru. Verujem da će vaša priča inspirisati mnoge devojke koje tek ulaze u svet sporta i planiraju profesionalno da se bave da li košarkom ili nekim drugim sportom. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve za današnje izdanje emisije Sportska Vojvodina. Naše naredno druženje zakazujemo za tačno 7 dana. Do tada sportski pozdrav i ostanite uz program Radio Televizije Vojvodina.